Zdravo! Ako vam je potreban recept za slanu tortu koja nije toliko kalorična i koju može da jede svako, evo sad ga imate. Ova torta se brzo pravi, mnogo je ukusna i svima će se dopasti. A ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Prvo ću napraviti koru. Imam 8 jaja, odvojila sam belanca od žumanaca. Mutiću 8 belanaca sa jednom kašičicom soli. Kada sam dobila ovakvu penu, dodavaću jedno po jedno od ovih 8 žumanaca. Rernu sam već uključila da se greje na 200 stepeni. Kada sam umutila jaja, dodala sam 8 kašika belog kukuruznog brašna. Izmješala sam ovako varijačom, a onda ću dodati i 8 kašika kisele pavlake. Također ću varijačom ovo sve dobro sjediniti. Ovde sam pripremila pleh dimenzija 24x34, podmazala sam, posula sam malo ovim belim kukuruznim brašnom, malo sam ovako prodrmala pleh i stavila sam da se peče na 200 stepeni oko 15 minuta sigurno. Evo pogledajte kako je ova korica predivne debljine. Ona će mi imitirati u stvari hleb jer ja želim da napravim kao sendviče, male sendviče. Ovde imam 300 g nemasnog sira, tu sam dodala 50 g istopljenog putera. Da se to malo poveže, dodala sam pola kašičice slatke začinske paprike da malo ovaj fil bude crvene boje. Tako da ću malo i posoliti, jer ovaj neslani sir, odnosno nemasni sir je uglavnom i neslan. Sada pravim drugi fil, 200 g nemasnog sira, tu sam dodala jednu punu kašiku pavlake i ovde imam pripremljeno 300 g iseckane šunkarice. Možete dodati šta vam se dopada, pileća prsa, ćureća prsa, šta god vam se sviđa. Sve sam ovo dobro izmešala i naravno, opet ću malo posoliti po ukusu. Proverite da li vam odgovara slanoća ovog fila. Ja sam morala malo da posolim. Kao što sam napomenula, nemasni sir uglavnom je i neslan. Evo sada na podlogu prvo stavljam crveni fil i to ću naravno poravnati. Kao što vidite, stvarno se sve brzo pravi i nije uopšte zahtevno, a ima baš dosta komadića i izgleda vrlo dekorativno. Preko ovog crvenog premaza stavljam i sada ovaj drugi nadev sa šunkom. Evo, također ću poravnati. I to je praktično gotovo. Nema tu šta više. Odmah kad poravnam, uzet ću kačkavalj. Otprilike ja sam oko 50 g, to je bilo sasvim dovoljno. Ne treba ni previše. Narendaću na sitnije rende i to ću fino ovako rasporediti po celoj površini. Evo, da bude ovako. I to je to. Stavit ću u frižider da se malo prohladi, a kasnije ću ovako da sečem na trougliće da izgledaju kao oni mali engleski sendviči. Izuzetno je ukusno, probajte, nećete se pokajati, sačuvajte recept i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!